Gradska biblioteka Vladislav Petković DIS u Čačku obaveštava javnost da od ponedeljka 4. jula prelazi na letnji režim rada. Biblioteka će biti otvorena za korisnike od 8 do 16 časova radnim danima i od 9 do 14 časova subotom. Oglanci biblioteke će u istom periodu raditi jedan dan sedmično. Izdvojno odeljenje u Mrčajevcima biće otvoreno ponedeljkom od 8 do 14 časova, u Zablaću sredom od 10 do 16 časova, Prijevoru četvrtkom od 8 do 14 časova, a ogranak biblioteki u Preljini petkom od 8 do 14 časova. Sva odeljenja i ogranci ustanove vraćaju se na redovan režim rada od 29. avgusta.